U četvrtak i petak 29. i 30. jula u opštini Malo Crniće i uz njenu podršku održat će se 11. po redu manifestacija sa izvora Bistre vode. Nosilac organizacije je Udruženje građana Točak, a već poznato mesto održavanja je prelepo izletište Točak između Kule, Kobilja i Aljudova. U nedelju 25. jula smo obišli organizatore koji su radili na finalnim pripremama same lokacije. Ja sam član udruženja, inače bio sam predsednik 8 godine, Jovanović Kristivoje. Danas smo organizovali jednu akciju čišćenja, uređivanja izvora i taj deo gde će da se održi manifestacija 29. i 30. jula. 29. jula počinje manifestacija u 16 časova. Takođe i 30. jula i do daljnjeg, i 30. jula počinje manifestacija u 16 časova i do daljnjeg, i ceo dan imamo razna takmičenja, tako da počinje 30. ceo dan. I 30. imamo i litiju. Litija počinje od 11 časova. Tako da pozivamo sve ove građane, odnosno da se pridruže nama, da se družimo ovde na toj manifestaciji, da to izgleda lepo, jer pošto nismo imali dve godine manifestaciju, nije bilo ovde, pa onda smo malo zbog ovog što se desilo svugde u svetu, mi smo malo nismo mogli da organizujemo, ali sad biće lepa organizacija i uspešna organizacija. Danas smo imali ovde akciju koju smo na čišćenju, na uređivanju tog dela, da bi 29. i 30. jula bilo sve to kako bi trebalo da bude. Koliko osoba ovde došla, evo imate jedno malo druženje sa zajedničku trpezu kasnije? Pa došlo nam dosta, nam se priključio i iz organizacije i ovakvo ljudi, da bi željni su izlaska, željni su svega, pa smo onda odradili tu akciju i imamo zakusku, tako da lepo imamo druženje. Imamo dvojicu iz Smedera koji nam se lepo pridružili, njima je dosta grada, tako malo u prirodi i tako. Uspešne aktivnosti, želimo, to su još meštani Kobilja, Kule, ili tako? To su meštani Kobilja, Kule, Manastirica, Ljudovo, Boževca, pa svi su pozvani, ali u udruženju postoje Ljudovo, Kula, Kobilje, Manastirica, svi smo iz tog udruženja gde smo se danas odazvali toj akciji, bit ćemo u udruženju za vreme manifestacije, oko pomaganja, oko svega toga. Sa nama je gospodin Predrag Lukić iz Kule, ovde u udruženju građana koje realizuje ovaj program. Kažite nam, pripremate sadržaj koji će privući dosta ljudi ove godine. Šta je sve u planu? Nadam se da hoće da se privući dosta ljudi ove godine. Moram da pohvalim opštinu Malo Crniće, ona nam je pomogla finansijski, a ovoga puta da pohvalim i Nikolu, direktora Centra za kulturu. On nam organizuje program i program će da traje 29. od 4 sata počinje, od prilike sat i po, možda malo više, a 30. počinje program od 4 sata, zdrava hrana i izbor lepe bake, onda ide dalje program i sviraće nam mladi orkestar Milan Ilić sa mladim orkestarom će da nas ulepša o naše organizaciju. Kad se završi program, onda će da nastavi u šatoru jedno lepo druženje i lepo veselje. A kada govorimo o nastupima, da li imate podatke od strane Centra za kulturu, koji sve folklori će nastupiti, koji izvođači? Ne znam, znam da će da budu do sada 9, a možda će da budu i 10, ali za oba dana, ali ne znam, ne mogu da kažem tačno, jer to organizuje Nikola i ne bi se mešao u to, jer on faktički preuzeo
i hvala njemu da nije on nama i opštinom, mi ne bi ništa uradili. Izuzetan program, kakvu posećenost očekujete ovde na osnovu njega? Ovde se kreće od 2.500 do sada bilo, do 3.000 ljudi u jednom danu. E sad ove godine, posle ove korone, će da vidimo kako će biti. Mi vam zahvaljamo sada u ovom delu i kažete nam, kad govorimo o onome što će biti sam deo programa, koji će vama dan biti interesantniji, ako to možemo da znamo. Za mene će da bude mnogo interesantan mis baka. To su bake stare koje nas podržavaju. Bake niko ne smatra malo niže graga, a one najviše rade. I rade i kada stare sirote čuvaju decu, a svi zaborave. E, mi smo ti koji nismo ih zaboravili. Svi sadržaji su osmišljeni tako da se ljudi ovog kraja i očekivano mnogobrojni gosti iz šire regije međusobno povezuju i dobiju maksimalno zadovoljstvo iz vremena druženja u oba dana. Posebnu notu doživljajima i uspomenama pri manifestaciji sa izvora Bistre vode daje i prelepa priroda izletišta Točak. Pa će pored svog programa pripremljenog za 29. i 30. jul, veruje se i to biti dodatni motiv uvećanja broja posetilaca opštini Malo Crniće. Opštini koju karakteriše očuvan prirodni potencijal, bogato svekoliko istorijsko nasleđe i rad lokalne sredine na osmišljavanju i podrsi što većem broju sadržaja koji imaju i turistički karakter.